Jedore jedne, Pajseri Jedore druge i ovi embusi. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan Daretov motovlog. Znači ako ne uspijemo voziš me kući. Aj si neki stara fora. Ili ima neko ovaki Kawasaki? Da mi kaže gdje su kočnice. Znači šta radimo Dare? Čekaj, polako. Da ne padne. Otkud ti ode? Čekaj, koji u meni u gumu? Prednju? Pa ja mislim da bi mogli, a? Šta misliš, ili ima još života u njoj, a? A? Jer bolja ova? Išta? Nova? A? Nova? Ko nova? Jesi ti nekad radio ovo uopšte? Ne. A ti? Na motoru ne. Ne. Okej. Hoćemo da oborimo motor, pošto neko nema centralni štender, jel tako? Kako misliš da menjamo gumu bez centralnog? Obaraj. Znači, djeco, nemojte raditi ovo kod kuće. Nikad. Jesi kovacio brzinu? Nisam. Ništa. Dobro. Lagano, lagano, lagano. To je to, super. Ne znam nija što mi treba, sad ćemo da imamo. Ovo je osovina. To je osovina koja je kriva. Nije bre, nemoj me plašiš. I specijalan alat za vađenje gume sa točka. Ide guma? Da, drže pločice. Sad treba šrafcigerom malo ovdje da raširimo pločice. Jel ima života u ovim pločicama i one su pri kraju. Sad bi trebalo da izađe lako. Nema mi reći da moramo da skinemo čeljust jednu. Čekaj, dečko, treba znati. Ajde ti. Ne možeš gledaš cice. Ajde, donji si. Jebate. Zato što što su vam dobri motori. To je trebalo da snimamo. Imali smo posjet, jedno skupljača sekundarnih sirovina. Dobro, ovo da pazimo, znači kad budemo vraćali. Dare, proveri ležajeve, jesu dobri. To. Kako lepo radi. Ma ima još života u ovoj gumi. Onda vraći, ejte. A gledaj ovo. Zove se Kalijev sapun. Služi za pranje zidova, podmazivanje pokretnih traka, PCV cevi i u gumarskoj industriji. Znači, to namažemo, guma sama spada. Sad ćemo da vidimo. Ovo ti je pandan vazelinu. A ovo je poklon za tvoj rođendan kad god. Kači, nema šta. Hvala. Hvala čikadare i ja to ne priznajem. Priznajem te rođendane i te kapitalističke praznike. Dobro, valjda sam ispustio gumu. Sad najteži deo je razbiti... Malo. Odvojiti od ivice. Pa odvojili smo, meni delo da smo odvojili. Da. Kaže, ideš u krug. Evo ga, vidiš, sad se odvaja. Ovo je dobro. S jedne strane smo odvojili. Sad s druge strane. Guma nam se okreće ovako, na ovu stranu. Na ovu stranu i sad ćemo ovo da vežemo, da nam ovo štrči na ovu stranu, na tamo. Pokazuje nam ovo smer okretanja. To, Dare. Ajde, pa malo ja da pomogu. I sad smo kao oni... Kao na mašini. Kao na mašini, brate. Dobro. Znači, sad smo odradili jedan deo posla. Guma ima ovakav profil, ovako. Jer... Nije guma. Kako se zove? Ajde. Felna. Sad kad sam zabagao. Ajmo iz početka. Felna ima ovakav profil. I ovdje ima udubljenje. A guma s ove strane naleže na to i pritisak je stiska i ne daju da izađe. I sad smo mi znači oslobodili gumu ovako. Sad treba da ubacimo ovaj deo unutra, a pajserom da izvučemo ovaj deo s polja. Da jedna strana izađe. Tako je, da. A ovo da ubacimo unutra. I onda posle opet pajserom ovaj napolje. Šta je najbitnije? Lubrikacija. Šta je lubrikacija? Imaš i alat. A gdje je vode i sapun? To je bre, samo to se nanosi. O! To se koristi za postavljanje PCV cevi kad ima PCV. Bitno je da samo lubrikacija bude dobra. To je iz iskustva, ne? Empirijski. Sad ovo treba da navučemo preko. To je to.
I sad tako treba da idemo u krug. E sad zamisli da si negde pored puta, da je 4 stepeni, da se preznajaš. Jel ne može da ošteti pelno? Ne može, to je aluminijumsko isto. To da. Sad ti taj vadiš? Sad ja vadim ovaj, idemo dalje, sljedeći bajt, što bi rekli. Ajde, cepaj. Šta sad ja s cepom, a ti gledaš? Pa lepo ti to ide. Aj skini ovaj da ne prokuvaš. Da, ja da se raskomotim malo. To je to. Nije loše svetlo, a? Super je svetlo. Falite samo ovdje, znači, gole ženske ovako ovdje neke. I neki radi, onaj stari vrate i ona neki narodnjaci da trešte, ono neki lokalni, oni najgori. To... tako... Au, jebenti. Sad sjemo prvi. Jesi, ajde, cepaj dalje. To još jednom probamo na sve. Ajde. To. I? Zašto staje, brate? Zbog loše lubrikacije neće da spadne. Moguće. Možda ima neki fazon. Dobro. Dobro. To krenulo sad. To dare! To dare! Tako je! Opa! Vidi, sama spada kad se dare naljuti. To je to. Šta je još ima tu? Nađi gdje je crvena tačka. To je najlakši deo gume i ona ide na... ona ide na ventil. Evo ga, ovdje se lepo vidi taj poprečni presek, znači ubacimo tu i ovdje. Ovako, pa i ne vidi se baš. Ti gledaj, ja ću da... Lepo ti ide to. Jel ti ovo ide nešto lakše ili mi se čini? Čuti vreme. Dare, zvoniš. Halo? Pa ako ti je dosadno da te... Pa nije mi dosadno, ja to radim iz hobija. Polako. Znači da ti ime mater. Dobro? Si mu rekao. Eto ga, to. Jeba će ti dare mater. Će ti čika dane mater. Op, eto ga, još malo dari. Evo ga. Eto ga, tako je. Ušto su nam lepili prsti. Dobro, daj pump. Pa nemam pumpu. Jel to motor? Imaš 100 dinara, kume. Dobio, nije mi tražio. Evo ti, samo idi. Koliko da ti platim da se skloniš? Evo, taman, ne znamo kako ćemo, šta ćemo, da li da snimamo danas stao i čiko koliko može razviti. Nismo loši što se tiče brzine, ovo, Koliko je? 6 sati. Sat vremena, pa nismo loši. One eternity later. Ovo da smo mi to zamenili, Dare. Svaka vam čast. Sorry, daj taj pajser malo ovo da raširimo, vrati. Dobro, a šta sa ovim dole? Puž me jebe, stani. Koji si med cele, turans. Čekaj bre, i koliko je koštala? 4 evra. A nova? Ovo stoji nešto, vrati. Šta sam još odradio? Zamenio sam lanac i lančanike, jer ste me to prozivali na prošloj i pretprošloj epizodi. Zamenio sam kvačilo i potisne ploče. Čekam još malo da pređem 200 km pa da opet zamenim ulje. Da dok se ovi opiljci, dok ne legne malo kvačilo. To je to, spremni za sezonu. Evo, ruka me zabolela. Odrepljena ruka. Pošte, vrtim ga ko Sad je. Škog sam ga vrtao? Ma, to je sjajno! Sad imamo da nadrukamo kočnicu, zato što smo ovo raširili, da ne bi bilo posle kukulele. O, majstori, gde ste majstori? Evo kako je. Pa šta ste ubili motor? Ovo je ona trkačka žuta. Ćemo dignemo moped. Ajde, diži gi. Šta, ja sam? Pa ti si najjači, šta? Šta je to za tebe? Hoćeš sečice, kreš, češća. Pogledaj, majstorska torba. Tu je skalper. Sad isječemo u gugu što smo lepo zamenili. Gorivo. Jel gorivo? Mislim da je voda. Gori. Gori. To je ono iz prelivnog, brate, ništa strašno. Ode litr. Ajmo onda lanac da dotegnemo. Šta mi treba za ovo? Jao, sad nemam taj ključ, on mi u alatu veliko. Evo ga! Nema ga i samo puf, evo ga. Puf, evo ga, ajde ti si jači sad. Nemoj te fore, ti si jači, a ti gledaj sa strane. Ajde. Šta hoćeš? Podvrći. Još 4 kruga. Ajde.
Ovo je bolje već, još kad sedneš. To je to, i malo će da se otpusti. Da. Ćeš ti da zategneš, ti si jači. Hvata me na ovu foru, samo da radim fizikaliju. Dobro, evo. Odlično. Guma promenjena. Smešno, a? A nije bilo smešno kad si... Dobro guma je, pošto? Spremamo se za sezonu, samo Opa. jako ova sezona će biti mnogo jača nego prethodna. Gledajte nas. To, like, subscribe, share. Da. Gumu smo A zamenili. dobro, optimistično, obzirom da nemamo štender, da nemamo alat. Dobro, pa ne, ovo vežbamo kad budemo išli tamo za Transalpina. Transalpina, pa produžimo preko za Mongoliju I i to ti ostalo. pukne guma. Šta? I ako ti pukne guma, tu šta onda? Dobro, ovo moramo da uvežbamo, ima metoda, to sam ti slao link, gde se vezuje vezicama sve, cela guma Da u bi se krug, smanjila. smanji se prečnik i onda može lakše da se skine. Da. Ali mora jača vezica i ne može ovako dve, već ne može da se nategne. Evo ovdje je nekad bio indikator. Reper. Reper potrošena, poslužila je, brate. I dobru lekciju smo danas imali, naučili kako se skida. Mislim, ja nisam na motoru radio sam, ne znam, na biciklu, na kolima, klasično zamena, nisam skidao. Ili jesam, ne mogu sad. Gumu ovako sa fajserima. Da. Ne znam, brate, ja prvi put radim, ja ne verujem da je to iko radio. Ne znamo li da li ćemo objaviti Da. kad vide ljudi gde smo radili. A dobro, ovo možemo da nazovemo kao zamena u kućnim uslovima Tako je. ili u garažnim uslovima. Učenje za teren. Ovo je nama bilo učenje za teren. Na terenu Nije- nemaš tender, nemaš ništa. Nije pohvalno što smo volili motor, ali dobro, ima, Ima zadnji Zadnji. vežbar, ima prednji vežbar. malo smo goriva istočili. To je, Šta sad, to je najveća šteta. A to je, brate. bre, to je sad bar bagatela.